Više od 150 učesnika okupilo se na ciklokros prvenstvu Srbije koje je organizovano na stazi MTB kluba Jednota u Šidu. Zbog kiše i snega koji su padali prethodnih dana, staza je bila klizava, ali to nije omelo bicikliste da trku privedu kraju bez većih nezgoda. Oni spretniji i brži okitili su se medaljama. Trka je bila odlična, jako, jako teško. Blato, konkurencija je jaka, tako da, ali ipak pobedila sam. Staza bila veoma blatnjava, tako da je zahtevalo puno pažnje na stazi, lepa organizacija i završila sam drugu ovu trku. Pre toga smo juče smo bili u Bugarskoj gdje smo vozili pistu, tamo sam završila treća i eto tako. Bilo je ovo prvo ciklokros prvenstvo Srbije u ovoj godini, a takmičare je bodrio i predsjednik Biciklističkog saveza Srbije Radomir Pavlović. Domaćini iz MTB kluba Jednota u Šidu zadovoljni su odzivom biciklističkih klubova i brojem učesnika za kup Srbije. Ja sam zadovoljan s obzirom da danas nema kiše i snijega, vremenski uslovi su mnogo bolji nego u protekla dva dana, tako da je staza bila i spremna. Kao što vidite, došla je preko 150 takmičara iz čitave Srbije, svi oni najbolji od seniora i seniorki, pa do onih najmlađi su trenutno ovdje kod nas. Mi smo ih ugostili, mislim da će proteklo za sada sve u redu. Po završetku ciklokros prvenstva usledilo je proglašenje najboljih biciklista u 2022. godini u drumskom i planinskom biciklizmu. Njima su uručeni pehari. Organizatori događaja bili su Biciklistički savez Srbije i MTB klub Jednota iz Šida.